Ovog četvrtka, prelepa Beograđanka prvi put staje pred matičara. Imam 43 godine, diplomirani ekonomista, menadžer za male i srednje preduzeće, bivši sportista. Partner joj je bajker i preduzetnik. Ko se nije vozio na motoru ili nije vozio, ne može se objasniti. Sandra Afrika pokušaće da im pomogne da se bolje upoznaju. Da li ste vi onako ljubomorni, pošto sam videla da je ono jako je lepo i zgodno? Mlada, ne znam da li ste... Ja nisam pa ne znam vidi da li obrne, vi odmah rade. A zvezde će reći svoje o ovom paru. U slučaju da se danas udaš, tek otvaraš, što se kaže, sezonu udaja. Epizoda puna prevrata, neizvesna do samog kraja. Brak na neviđeno. Četvrtak u 22 časa na Pinku.